Muž se budi mamuran, otvara oči i na stočiću ugleda čašu vode, a pored aspirin. Na stolu pored kreveta ugleda ispeglanu deću, zatim pogleda okolo i vidi da je cela kuća čista i pospremljena. Na stolu u kuhinji našao je papirić gdje je pisalo: Dragi, otišla sam u kupovinu, doručak je u redu, sportske novine su ti na stolu, tvoja ženica. Tad dođe i sin i muž ga pita šta se desilo prošle noći. Sin odgovara: ma ništa, došao si oko 3 sata ujutru, pijan kao leto, sapleo si se od tepih i razbio maminu najdržu vazu, povratio si u hodniku, pa si se zaleteo u vrata i sad imaš modricu na oku. Kuku meni, ali reci mi zašto je sad sve tako pospremljeno, a i mama nije ljuta. Sin objasni: pa kad te je mama odvukla u spavaću sobu i pokušala da ti skine pantalone, ti si rekao: Gospođo, pustite da me na miru, ja sam oženjen čovek.